Pa evo što se tiče onog najvažnijeg, to je naša proizvodnja, u principu bez administrativnih radnika nastavljamo da radimo donekle u punom kapacitetu. Nemoguće je u potpunosti raditi punim kapacitetom kad se sve ovo dešava oko nas vezano za virus. Pre svega prisutan je strah među radnicima, većinom, znači bez osnova u ljudskoj prirodi je da se ljudi plaše kada imaju saznanje šta se sve dešava oko nas. Ali što se tiče samog poslodavca, znači nas samih, učinili smo da radnici rade u nekom bezbednom okruženju, svi su pokriveni apsolutno sve proizvodnje sa svim merama koje su naložene od strane i vlade i opet medicinara koji, znači svaki radnik ima masku, rukavice i radi u bezbednom okruženju. Znači raspolažemo i sredstvima za dezinfekciju, dezinfikovanje radni prostor i to je ono što možemo mi kao poslodavci da učinimo. Opet ti ljudi imaju neke kontakte u svojoj porodici i u okruženju, tako da na to ne možemo da učinimo, a velika je sreća da u Pirotu još nije prisutan koronavirus i ono što je sad mogu da kažem već sa sigurnošću da ćemo raditi narednih nedelju dana. Ono što je bitno da počinjemo da radimo delom i za državu, za naše medicinare, počinjemo proizvodnju i ono što imamo sa lagera isporučit ćemo sertifikovanu čizmu za medicinske radnike. Sneg je pao, tako da će im ona pomoći da obavljaju svoje dužnosti na jedan bezbedniji način opet.